Redovna nastava je završena, umesto odlaska kući deca uzimaju svoje bojice, blokove i užine i zajedno sa učiteljem Davorom Jocićem odlaze u letnju učionicu novosagrađene osnovne škole u Vinorači kraj Jagodine. Ovo čine veoma radosno i rado jer, kako kažu, vole da se igraju i druže još malo posle škole. U ovom područnom odeljenju osnovne škole Boško Đuričić sprovodi se obogaćen jednosmenski rad koji se odnosi na sprovođenje određenih aktivnosti u školama gde se nastava odvija samo kroz prepodnevnu smenu. Projekat osnovne škole Boško Đuričić je pod sloganom Za život uči lako, saznaj kako, koji se sprovodi kroz dve teme. Prva tema je pomoć i pružanje pomoći deci u učenju, druga je pružanje podrške i podsticanje u ličnom razvoju. Teme imaju za cilj pružanje i promovisanje humanih vrednosti, imaju za cilj promovisanje ličnog razvoja, razvijanje samopoštovanja, razvijanje svesti o sebi, kako o sebi tako i o drugima, kao i o promovisanje o zdravom načinu života. Kao i svi mališani širom Srbije i najmlađi jagodinski đaci u selu Vinorača su obogaćenu nastavu iskoristili za podsećanje na dečiju nedelju, pa su tako prvi deo druženja iskoristili za pravljenje prigodnih čestitki za svoje roditelje. Ja sam sada izrazila ovo srce i treba sada da ga ukrašavamo i da napišemo neke reči. Imaš neke zvezdice koliko vidim? Da, pa ne znam šta bi još uvijek šta bi napisala, ali prvo ću da ga ukrasim. Mi sada lepo provodimo, radimo domaći i nešto crtamo, ne igramo se. A učitelj da li je strog? Ne. Jel se puno sa vama šali i igra? Da. Sviđa mi se što učimo slova, čitamo malo. Šta je tebi lepše, da odeš kući da igraš igrice ili da ovde se baviš nekim lepim kreativnim radom s drugarima? Ja volim da crtam i da se igram sa mojom sestrom i sa ostalim drugovima. Obogaćena nastava u Vinorači sprovodi se svakodnevno nakon redovne nastave i obuhvata period između 12 i pola 4 popodne, što je ujedno i vreme koje bi deca provodila sama dok su roditelji na poslu. Ono što raduje je činjenica da je u realizaciju projekta uključeno svih 27 učenika Vinoračke škole.